U svakom slučaju je mnogo značajno najprije za izvođenje same nastave fizičkog vaspitanja za bezbednost učenika koji ovde izvode časove fizičkog vaspitanja, ali i sam taj prostor koji se oplemenjuje ukazuje i razvija ljubav prema bavljanju fizičkom kulturom. Ja bih ovom prilikom želeo da izrazim veliku zahvalnost svim ljudima koji naprosto prate sve nas u obrazovanju i stvaraju nam uslove za bolji rad, jer svih ovih godina mogli ste i vi mediji koji nas redovno pratite da vidite koliko naše škole u Pirotu napreduju, koliko imaju veliku podršku od naše gradske uprave i ja sam se nedavno i zahvalio gradskoj upravi, posebno našem gradonačelniku Vladanu Vasiću koji ima razumevanja, sluha i pažljivim planiranjem i realizacijom budžeta za sve nas ima dovoljno sredstava i mi u obrazovanju i svim školama pirotskim do sad nismo imali nikakvih problema. To smo imali prilike svi mi direktori da na seminarima, razgovoru sa drugim direktorima kažemo i vidimo kakve probleme oni imaju za razliku od nas koji smo stvarno presrećni ovakvim načinom saradnje sa lokalnom samoupravom. Ovo je samo jedan deo od onoga što smo mi do sad ostvarili i nadam se da će ta saradnja da se nastavi. Već smo u razgovoru sa gradonačelnikom planirali i uređenje učionica, 5-6 učionica, pravimo novim nameštajem, krećemo podom, sad pričamo i o zameni ovih prozora u fizikulturnoj sali. Nadam se da će i projekti koje smo planirali da realizujemo zamena celokupne stolarije u osnovnoj školi Vuk Karadžić i da ćemo imati besprekorne uslove za rad.